Smatram, mi smo radili neka istraživanja, grad Pirot će, koliko znam i ja, otpočeti sa strategijom razvoja IT sektora u gradu Pirotu. Postoji puno ljudi čije se porodice hrane već od tog posla, puno ljudi koji su se ostvarili u tom poslu, puno ljudi koji su počeli i napreduju. I neka je ideja da se stvori tu IT zajednica koja će sarađivati, da napravimo neko gnezdo za njih, gde će oni imati i svoje prostorije i uslove za rad, ali pre svega mesto gde će moći da nađu i podršku, stručnu pomoć, mentorsku podršku, ljude sa kojima će deliti ideje i partnere na projektima koje će započeti u narednom periodu. Grad Pirot prednjači u mnogo čemu, u ovome definitivno, ja mislim i u Srbiji, ali to je samo pohvala i za našeg gradonačelnika, naravno, i za sve vas koji sarađujete sa njim. Ja samo želim da naglasim da je ovo baš tako i počelo, znači jednom idejom da Pirot bude među gradovima koji će stvoriti najbolje uslove za ljude koji se bave u IT industriji. Ideja jeste potekla od gradonačelnika, moram da budem iskren, ali sa druge strane smatram da moramo svi da damo svoj maksimum i koji nismo u IT sektoru kako bi pomogli tim ljudima i kako bi se i taj deo privrede kod nas razvio i doprineo sveopštem boljitku grada. Dodatan podstrek biće ako prođe projekat sa kojim je konkurisano u prekograničnoj saradnji, koji je takođe vezan za IT sektor. Tako je, čekaju se rezultati tog projekta, gde ja, čini mi se, i znam da grad Pirot čeka, ukoliko prođe taj projekat, da se na njemu, da je budžetirana ta strategija razvoja grada Pirota, a ako i ne prođe, grad Pirot će sam finansirati tu strategiju, jer će ona biti i pravni i strateški osnov za dalje aktivnosti koje ćemo sprovoditi u toj oblasti.